put do prve knjige je nekako, mislim, možda i najteži. Meni nije bilo toliko teško, zato što sam već na mnoge načine ušla u književnost i radila sam u medijima. Ali pre svega mislim da je jako značajno za prvu knjigu, ono što je najteže, jeste pronaći urednika ili urednicu. Mislim da u Srbiji ljudi prosto nisu dovoljno svesni koliko je to bitno, zato što se pre svega književnost ne smatra dovoljno poslom i vrlo određenim i uređenom praksom. A to je verovatno zbog toga što nema dovoljno novca i tako dalje, pa u tim nekim drugim društvima drugačije se pristupa. Ja sam se trudila da pisanju i uređivanju prve knjige nekako pristupim dosta profesionalno, kako sam ja smatrala da, kako sam znala da treba u odnosu na neke iskustva iz inostranstva. Ali zapravo je značajno, to bi se nadovezalo na jednu priču koja je još značajnija, to su nagrade. Kada sam dobila nagradu, novac od nagrade sam ponudila urednici za uređivanje rukopisa i tako je došlo zapravo do priče o prvoj knjizi, ali zanimalo me je da od starta radim onako kako mislim da treba da se radi, onako kako znam da se u ozbiljnim društvima radi. Ja sam do sada objavio 10 knjiga i svaki put je bilo neizvesno. I svaki put je bila neka vrsta anksioznosti, ko će prihvatiti. Ista je situacija i sada. 11. knjigu ne znam kod koga ću objaviti, tako da na neki način to je uvek neka vrsta neizvesnosti. Ali isto tako, nikada nisam potpisao ugovor za unapred, za neku nenapisanu knjigu. Retko sam dobio pare na kraju krajeva to otprilike možda odslikava kako danas funkcioniše uopšte tu tržište, a vezano za svaku, ne samo za prvu knjigu. Nije toliko teško objaviti prvu knjigu. Čini mi se da je mnogo teže napisati je, odnosno napisati neku knjigu u kojem ćeš biti zadovoljan i onda je nekako ponuditi izdavaču. Pogotovo ako pričamo o pesničkim knjigama, onda zaista nije teško. Postoji mnogo konkursa koji sada se bave samo objavljivanjem prvih poetskih knjiga, sad da li je to autora do, ne znam, 35. da li je autora do 18. Sad, čini mi se da je tu sve pokriveno. A što se tiče proznih knjiga, situacija jeste malo drugačija. Mada sad u ovo doba i u doba malih izdavača koji su voljni da pruže priliku novom autoru, to nije toliko teško. Ali opet, teško je napisati koherentni tekst, pismen. Teško je shvatiti da se urednicima ne šalje neka salata od teksta, već da sve to mora da bude formatirano. I sve te praktične stvari koje kasnije nekom piscu se jave kao jako bitne. Kako i za samog pisca, tako i za način na koji prezentuje svoje delo. Pa teško je. Mora nekako čovjek da se natera na neki sumanut rad bez neke jasne ideje, odnosno toga šta će sve to na čemu radi, da li će ispasti na kraju onako kako je očekivao. I ja sam imala dosta sreće u tom smislu da prva zbirka priča koju sam objavila je nagrađena i ta nagrada je podrazumijevala izdavanje knjige, a onda je usledila zbirka poezije i reizdanje ove zbirke priča. Te u tom smislu sam imala dosta sreće, ali negde je i to taj rad u tom smislu da sam dosta cimala ljude, radila na promociji, slala knjigu na sve strane, tako da, eto, nije lako. Znaš kako, ja mislim da je teško, zato što ti da bi došao do nekog moraš nekog da poznaješ. Samim tim, ti ukoliko ne poznaješ nikog pre nego što kreneš da pišeš, jako je zajebano, pretpostavljam, zato što kao poznanstva su ono kod nas u nekim u manjim sredinama, a pretpostavljam čak i u većim, tek tamo verovatno su ono vitalne stvari za objavljivanje. Sad naravno ti imaš konkurse razne, imaš za prvu knjigu pogotovo konkursa koliko hoćeš, ali to je onda, i naravno to zaista, ja sam isto nekim bio za odabire, i to zaista pod šifrom ljudi šalju i to se tako i gleda. Znači, nije stvarno da postoji neki nepotizam u tim konkursima, bar ne bi trebalo da postoji.
Ali opet to je ta ono, kome se svidi baš u tom trenutku, od 100 pristiglih radova, bitno je da li ćeš poslati prvi ili ćeš poslati stoti, ako si poslao u sredini, ljudi gube koncentraciju. Ima milion faktora, ali ima milion faktora i u poznanstvima, znaš, ono, da upoznaš pravu osobu, da se s pravom osobom zapiješ negde, da kod prave osobe studiraš, mislim, to sve ono, neka vrsta spletnih, neka vrsta srećnih spletova okolnosti. Ali meni je to bilo, eto, potpomognuto fakultetom dramskih umetnosti i srećom da sam napisao u trećoj godini tu radiodramu koja se zvala Kurati Johnny i da je Biljana Srbljanović prepoznala u njoj potencijal za nešto više od samo ispitnog rada i ona je kontaktirala onda sam izdat, još neki izdavače koja je znala. I oni su onda preko njene preporuke zaista hteli da pročitaju. Da sam poslao samo ja kao Filip Grujić bez imena i prezimena, mislim sa imenom i prezimenom, ali bez D imena i prezimena, mislim da ne bi otvorili, mislim, pogotovo nešto što se zove Kurati Johnny. I ovaj, ili možda baš zato i bi, ali bili bi ono kao ko je ovaj kreten, razumiješ, ajde da ga ono... Da, ali Biljana je to odigrala ono veliku ulogu i to je to poznanstvo. Znači, ja sam studirao fakultet dramskih, upoznao sam svoju profesorku, svoja profesorka je verovala u to da to nešto vredi i onda je prosledila ljudima koji su zbog toga što je ona poslala, pročitali. I u tome videli takođe neki potencijal koji je na kraju da postao roman iz te radiodrame. Tako da to je bio, kako sam rekao, spoj spletnih okolnosti koji je doveo do toga da se taj roman objavi, jer kao i sam izdat je zaista, ja sam imao 21-22 godine kad sam pisao taj roman. Oni su imali dovoljno poverenja da mi puste da iz jednog poetskog, odnosno iz jedne poeme, da zajedno nekako stvorimo roman i da se to objavi i da oni štampaju ne znam koliko primeraka u nadi da će neko da kupi. Nekog ko je neafirmisan. I sad to je to pitanje. Prvi roman, drugi roman, šta je teže, šta je lakše, da li je ono One Hit Wonder lakši od dva albuma, ali eto kao, Oasis je objavio dva albuma za redom, to je bilo to dobro prošlo, znaš, kao Definitely Maybe, pa What's the Story, Morning Glory. E sad nije svako Oasis, ali mislim, nije ni poenta to. Ako imate i malo talenta, nije toliko teško objaviti prvu knjigu, veći je problem kako objaviti drugu knjigu. Pošto posle te prve knjige, dakle, nekako ste potpuno izgubljeni i nemate kontakt sa izdavačima i ne možete nikako ni da dođete do njih, dok za prvu knjigu postoje mnogi konkursi, na primjer, u našoj zemlji, a za drugu je onda već veći problem. I mislim da je još dodatni problem to nepostojanje kao nekakvog uređivačkog rada, gde ćete vi imati nekog urednika koji će vam, dakle, sugerisati kako da sa ta knjiga uopšte liči na nešto, da vam da neke instrukcije, neka intervencija da se tu desi, nego ste baš nekako prepušteni sami sebi. Tako da je zapravo da, mnogo teže objaviti drugu knjigu. Koliko je teško objaviti prvu knjigu, mogu da kažem samo iz nekog svog iskustva, a to je da je meni ono relativno bilo lako. Ja sam svoju prvu zbirku pesama, Beleške u mekom tkivu, poslao na konkurs Kragujevačkog studentskog kulturnog centra. I to je relativno i saradnja, i objavljivanje, i promociju su zaista bile lake. Čini mi se da je mnogo veći problem kako doći do druge knjige, jer za prvence donekli postoji određen broj konkursa koje organizuju institucije ili nezavisne izdavačke kuće, da tako kažemo, koje takođe jako često imaju konkurse za prvu knjigu. Međutim, problematika je u drugoj knjizi, naročito u drugoj knjizi poezije, zbog toga što je to sada već tradicionalno jedan nekomercijalno neisplatljiv književni žanr, književna vrsta koje se, ja zaista znam iz ličnog iskustva, izdavači s pravom pribojavaju. Tako da bih ja zaista pohvalio sve one konkurse, kojih nema mnogo, koji zapravo pružaju mogućnost mladim autorima i autorkama da objave drugu knjigu, kao što je, čini mi se, konkurs biblioteke Pavle Biljanski, Sombora i Treći trg, koji ima jednu sjajnu formulaciju za svoj konkurs, druga ili bilo koja naredna knjiga. Ali čini mi se da je taj problem nalaženja izdavača se smanjuje sa vremenom zato što
čini mi se da na domaćoj književnoj sceni se sve više i više pojavljaju mladi izdavači, mlade snage, da tako kažem, koji su savremenog senzibiliteta i koji imaju dovoljno hrabrosti da eksperimentišu i daju šansu tim mlađim autorima i autorkama da objave svoje prve, druge ili bilo koje naredne knjige. I zaista u tome vidim jedan veoma pozitivan trend koji mislim da samo može da doprinese književnoj sceni Srbije. Iz mog iskustva daleko je bilo teže objaviti drugu nego prvu knjigu. Prvu knjigu sam pisala dosta davno, pre skoro dve decenije, ali veoma živo pamtim taj stvaralački proces. Pisala sam u velikom zanosu i bez ikakvog znanja o tome kako se uopšte objavljuje knjiga i šta je prvi naredni korak nakon završenog rukopisa. Pisala sam na onom najdužem raspustu između završene gimnazije i upisanog fakulteta. I polaskom na fakultet imala sam tu sreću da saznam da postoji edicija prva knjiga Matice Srpske. To je bio logično sledeći korak da predam rukopis na taj konkurs. I seća se da mi je najteže bilo sročiti kratku biografiju koju je trebalo predati uz rukopis, jer to je vreme kad ja apsolutno nemam ni jednu referencu, niti bilo kakav biografski materijal. Predala sam rukopis i prosto sam zaboravila na to. Posle nekog vremena javili su mi da je rukopis prihvaćen i da će knjiga biti objavljena. Naravno, bila sam van sebe od sreće, pomislila sam, sad mirno mogu da umrem, sve sam ostvarila što treba u ovom životu. I naravno, jasno je da je ta moja prva knjiga rezultat nekog mladalačkog entuzijazma, apsolutnog neiskustva i početničke sreće. I kako je tako lako došla, isto tako je vrlo lako i nestala, u smislu da je nije bilo u knjižarama i da nije ni mogla doći do neke šire čitalačke publike. Iz mog sadašnjeg iskustva mogu da kažem da mnogi izvan književni kriterijumi utiču na objavljivanje rukopisa, da valjan rukopis nije uvek garancija da će biti knjiga objavljena. Bitno je imati sreće, biti u pravo vreme na pravom mestu i iskoristiti priliku. Isto tako mi se čini da nije uvek nužno da će ta prva knjiga da otvori put drugoj. Nekad se dešava da druga ili treća knjiga nekako vaskrsavaju one prethodne. Pa nekada, u Leskovcu je postojala kafana Bioskop, Slavoj se zvala, i u toj kafani, preko dana je bila kafana, uveč je bio bioskop. I onda gazda stavi platno nasred kafane i onda ljudi koji dođu, koji imaju novca i imućni, plate i gledaju film sa jedne strane. A oni manje, to jest siromašni, gledaju film sa druge strane platna na opačke. I meni je to mnogo zanimljivo i mislim da su moji daleki rođaci i preci, kako da kažem, bili s ove strane platne i onda ja nekako i na film i na život i na knjiženost gledam na opačke, a tako gledam i na prvu zbirku. Tako da što se tiče te prve zbirke, kod mene je bio slučaj da sam isto okrenuo situaciju u smislu da sam postavio pitanje pre svega koliko je to do samog autora, ne do publike. Tako da što se tiče mog posla, tako reći sam dao sve od sebe, tako da sam u toj prvoj zbirci uključio ljude iz Udruženja gluvih i nagluvih u Nišu, pa smo celu knjigu preveli na znakovni jezik, pozvao sam glumce, muzičare. Tako da, eto, to je neki recept za objavljivanje prve knjige, je taj da samom sebi učini što više da bude nekako zanimljivo, interesantno, pre svega tebi, a onda i publici. Zavisi, i teško i lako, zavisi kako se pristupi objavljivanju prve knjige i zavisi zapravo koliko ti je jasna, bistra ta namera, koliko ti je bitno da se to dogodi pre ili kasnije. Dakle, naravno, postoje mogućnosti javiti se nekoj izdavačkoj kući, pa sad ako se izdavačka kuća udostoji da ti odgovori brzo, ti si na konju, onda znaš kako to ide. Međutim, češće je slučaj da ako si početnik, ako si anoniman, ne dobiješ odgovor od izdavačkih kuća. A drugi put, drugi način je preko konkursa za prve rukopise i ja sam zapravo jedan od tih. Dakle, ja sam svoju prvu knjigu objavio zahvaljujući konkursu biblioteke u Kikindi. Složio sam svoje priče, poslao taj dokument mailom, to i tad moglo mailom da se pošalje i nakon par meseci su me obavestili da sam dobio nagradu. Dakle, u mom slučaju je to dosta lako bilo, a svedok sam da eto, dosta ljudi se zaista muči, ovih koji izaberu onu prvu opciju. Krenu od poznatih, dobrih izdavačkih kuća,
i očekuju da ono što vide od PR-a tih izdavačkih kuća, da se to događa i u ovom segmentu komunikacije, ali se najčešće ne dogodi nekako. Ja bih u stvari negde i voleo da izdavačke kuće, da taj PR bude onako, kako ga kažem, u svim segmentima isti. Dakle, ako se dobro komunicira glede prodaje knjiga, da se dobro komunicira i sa ljudima koji tek ulaze u polje književnosti. Pa odnos poezije ili proze, u tom smislu mislim da negde poenta pitanja jeste neki izdavački aspekt i toga na koji način književna publika reaguje na poetske i prozne knjige. Čitao sam skoro esej Brodskog o Danilu Kišu i on tamo kaže jednu jako zanimljivu, iznosi jednu jako zanimljivu ideju, a to je da svaki autor ili autorka koji pišu prozu u nekom svom aspektu su pesnici i pesnikinje. Sa druge strane, Mihajlo Pantić, pisac i univerzitski profesor, takođe kaže da ako pogledamo na papiru, vidimo da neki od najboljih savremenih pesnika i najboljih savremenih pesnikinja čita 200 do 300 ljudi, ali to ne umanjuje njihovu vrednost i njihov kvalitet. Oni dalje ostaju veoma istaknuti, veoma dragoceni. I meni je negde utisak da je poezija kao neki prvi borbeni red na tom leksičkom, na tom lingvističkom bojnom polju, da se stvari sa jezikom i stvari sa tom lingvističkom građom koja se koristi u književnosti, da se neki njeni aspekti najpre probijaju, unapređuju na polju poezije. Zato mislim da je ona jako dragocena, kako na nekom generalnom planu toga da je za jednu književnu scenu i za jedan kulturni život jednog društva jako bitno da se poezija čuva, da se motiviše i podržava, i da sa druge strane na individualnom planu svaki pisac ili spisateljica bi trebalo da negde imaju u vidu, ja bih to nazvao poetskom prirodom književnog jezika, gde je i u tom proznom izrazu se zapravo uvek negde u nekim njenim dubljim slojevima može videti jedna zapravo pesnička priroda oblikovanja teksta. Što se mene tiče, ja nikada nisam, kada sam sedao da pišem ili kada sam hodajući pisao, nikada se nisam zapravo unapred orijentisao kako će se to zvati što budem napisao, u stvari. I zapravo mi se to je postao na neki način manir, na neki način sam ostao pisac i mimo žanrova, onoga što zapravo najmanje izdavači vole, u stvari. Nedavno mi je baš izdavač moje prethodne knjige rekao, dobro, ajde, možemo da sarađujemo i duže, ali kad ćeš prestati sa eksperimentisanjem? To znači, daj nam roman. Ali ja, nažalost, mislim, jednostavno, baš to volim, zapravo, da tražim uvek nešto što će ispasti. I samo od sebe, nekako, u toku pisanja. Nikad nisam, mislim, bilo je situacije i mislim da sam najlošije stihove napisao možda baš onda, kada sam ih namenio, kada sam ih unapred pisao kao poeziju. Sad, a pošto u poslednje vreme, uglavnom gajim nešto što bi se nazvalo poetika sveske, to znači svaštare, nekako sad i sam više volim da tako nalazim i kao čitalac, znači nešto što je pesničko ili što bi moglo više da pripada prozi. Tako da, otprilike tu sam iznutra neopredeljen, a s polja razumem šta, mislim, mogu samo zapravo da nagađam šta više izdavači vole, odnosno čitaoci, mislim, ne samo ni prozu, već konkretno jednu vrstu proze koja je pokupila sve druge žanrove. Poezija i proza su u zavisnosti od, njihov odnos mnogo zavisi od toga kako autor posmatra poeziju i prozu. Poezija je nešto što se ređe objavljuje u smislu nekog komercijalnog izdavaštva. Znači, prvu knjigu je lako objaviti, ali šta ćemo sa drugom, trećom, četvrtom. Dok proza svakako bolje prolazi. Sad tu imamo, statistike uvek govore isto. To je da se poezija manje čita,
da se proza više čita, ali čak i proza ima te razlike. Dakle, proza koja je kratka priča, jako je slabo čitana, roman naravno tu potpuno onako vodi primat, ali što se tiče konkretnog stvaralaštva, čini mi se da autori nekako često, zapravo vrlo retko se neko odluči da piše samo prozu ili samo poeziju. Često se počinje sa pesničkim knjigama, kasnije se prelazi na prozu, ima naravno i drugih situacija, tu ima i drame, dakle, jako retko, evo sad ne mogu ni da se setim autora koji zapravo je konstantno samo u prozi, a da se nije, bar na neki eksperimentalni način, ne mora to da bude knjiga, može da bude i u sklopu samog romana ili zbirke priča, da negde nije pristupio poeziji na neki stvaralački način. Pitanje, naravno, koje je potpuno legitimno i koje treba postaviti je šta se događa kada se u tu celu priču uvede tržišna vrednost ili tržišna isplativost. I onda tu dolazimo do određenog problema zato što je, mogu da kažem, opšte mesto da je ta dominacija romana stvar koja postoji zaista dugi niz godina ili možemo reći dugi niz decenija. Te u tom smislu je njena prisutnost i njena vidljivost toliko velika da ume da pomrači druge književne vrste. Da recimo čak poeziju ćemo ponekad pomenuti, ali recimo uopšte jako slabo se objavljuju knjige u kojima su sabrani dramski tekstovi. I onda vidimo da je to jedna situacija za koju možemo da kažemo da je u izvesnom smislu uvetovana upravo tom nekom tržišnom logikom. Međutim, opet kažem, i na tom polju postoje pomaci i postoje smeli izdavači koji se pojavljaju spremni da se posvete promovisanju isključivo poezije, kao što je pomenuti recimo Treći trg ili recimo mlađa izdavačka kuća Enklava, za koju zaista mislim da rade vrhunski posao otkrivanja novih talenata i davanja prostoru mlađim glasovima, glasovima mlađe generacije, kako god to nazvali, da prosto pokušaju da se negde pozicioniraju na tom književnom polju i da pokušaju da se izbore za ono mesto koje im itekako pripada. Pa Izdavački zicer je definitivno roman. I to je još ono 19. veka, kako u svetu, tako i kod nas. I u tom smislu poezija se najmanje negde traži i prodaje, a priče su negde tu između. I sad to u mnogome naravno zavisi od samih izdavača, koliko će da i na koji način da promovišu to što izdaju, ali definitivno poezija se manje traži od romana, ali takođe negde i čitalačke navike, odnosno publika se promenila u odnosu na desetak godina. Danas se mnogo više okreću bookstagramerima i Goodreadsu da bi se opredelili za to nešto sledeće, šta će da pročitaju. Tako da ukoliko postoji osoba koja ima dobar uticaj na društvenim mrežama, to u svakom slučaju može u mnogome da pomogne. Poezija nekako sad postaje na društvenim mrežama jedna izuzetno bitna, izuzetno sa pojavom Instagrama je postala opet bitna. Rekla bih da je poezija doživela kao nekako, ponovo je oživela na društvenim mrežama i sve više ljudi zapravo, mislim, vidim da i čita i piše poeziju. Sad nešto je dobro, nešto nije. Dosta toga ima, kako bih rekla, što mi deluje dosta fake, kao nekakvo fake ogoljavanje koje treba da izazove neki šok. I dosta toga se sad smatra poezijom, što opet kao nije nužno loše. Mislim, možda će iz svega toga proizaći neki kvalitet iz toga i kvantiteta. S tim da, onako moram da primetim da ima dosta toga što mi je kao nekakvo gimnazijalsko, ne znam. Mislim da kao trebalo bi da se to već prevaziđe. Generalno mi se čini da književnost nije prostor strogog razdvajanja, tako da ne bih govorila o dihotomiji. Više mi se čini da je književnost prostor prožimanja, razigranosti i eksperimentalnosti. A kad je reč o savremenom izdavaštvu, čini mi se da danas preovladava jak marketing, koji neretko i potcenjuje književnost u samoj svojoj suštini, a potcenjuje i
potrebe čitalačke publike. Rekla bih da su čitalačke potrebe stvar individualnosti, stvar ličnog senzibiliteta, a ne nekog vladajućeg trenda. Danas smo skloni da verujemo da književni pijedestal pripada romanu i da ništa ne može izazvati toliko čitalačke pažnje kao roman. Naravno, u kontekstu aktualnog vremena, još bolje ako je to kraći roman, jer je savremeno čitalaštvo naviklo na formu tvitovanja, pa nema ni vremena ni strpljenja za višetomne romane. Zapravo ne verujem da je to tačno i čini mi se da ako pristajemo na takvu izdavačku politiku, pristajemo na to da uskraćujemo književnost za samo sebe. Pomenuo sam tu kafanu Slavuj i ta kafana nosi naziv Slavuj zato što je gazda čuvao jato Slavuja u svojoj kafani. Mislim, meni je to stvarno zanimljivo, zato što deluje kao da iz neke priče Gabriela Garcia Markesa. Tako da ja živim u tom gradiću koji je nekako živopisan i dosta šetam i primećujem. Tako da sam skoro šetao parkom i naišao sam na par patika ispred jednog ogromnog žbuna u parku. I onda je meni ta scena zaličila kao da se neko izo ušao u taj žbun i samo nestao. Tako da ta scena, poetska scena, zapis, može da bude poezija, a može da bude i proza, to jest neki začetak same proze. Tako da mislim da je u potpunosti nebitno gde je i mislim da se poezija i proza međusobno prožimaju i mislim da je sve u tom nekom toku i poetskom glasu koji ti sve vreme tražiš i iziskuješ iz sebe. Da, poezija ili proza, koja je šta je čija ljubimica. Ja nisam o tome nikad razmišljao na taj način. Iako sam išao u Karlovačku gimnaziju, kasnije studirao književnost, negde se možda očekuje da ja to sve delim po književnim rodovima, vrstama, žanrovima. Međutim, od kad sam počeo da pišem, a pogotovo što dalje pišem, mene zapravo zanima književni tekst. Zanima me na koji način mogu da artikulišem nešto što mi je ideja, želja, na koji način mogu da čujem muziku teksta i prosto to onda ode ka nekom od žanrova, rodova ili vrsta. Ja više proze imam objavljene. Ne znači da ne volim poeziju, samo je prosto manje pišem u smislu da je ona kasnije vidljiva, da je objavljena. Iako neki kažu koji čitaju moju prozu da se čuje ta poezija i u prozi. Što se tiče toga šta je čija ljubimica, naravno, roman je najveći ljubimac i ljubimica u isto vreme kod izdavača, zato što izdavači najlakše prodaju roman. I to je takođe jedna od stvari koja je onako već opšte mesto kada se ovako, kad mi razgovaramo, mi koji pišemo, objavljujemo, ljudi koji su izdavači, onda kada kaže imam nameru da napišem sad nešto, ne znam, ovo ili ono, kaže, dobro, idi ti ka romanu, to ti je sigurnije. Šta znači to ti je sigurnije? Sigurnije njemu da će to da proda, naravno. I onda je tu Ninova nagrada, ako se uđe u one krugove, ne znam kako, prvi, drugi, treći, peti, onda se mediji zakače za to. Dakle, to je jedna realnost koja je prosto takva, ali kažem, ja nekako ne idem samo ka romanu. Dakle, imam jedan roman objavljen, nadam se da ću ih imati još i napisanih i objavljenih, ali ne idem po cenu toga, dakle, da ja sad, da žrtvujem svoju nekakvu umetničku ambiciju istraživanja umetničkog teksta, da bih napisao roman koji će biti onda u izlazima ili će se prodavati. Dakle, neka moja knjiga hoće biti takva, neka neće, sve je to okej. Okay. Često se priča o tome da kritika ne postoji. Ja dugo nisam znala kako se to tačno definiše, ali zapravo ušavši na svet, u svet književnosti, shvatila sam da zapravo, između ostalog, i kritika je neekonomična. Zbog toga što kritičari nisu dovoljno plaćeni, stvara se jedna velika, kako bih rekla, gužva i džumbus na sceni onog trenutka kada je kritika oštrija, tako da u tom smislu nemamo neko budno oko kritike koje bi svaki fenomen koji postoji, sve što može da se odštampa, ispričali, posredovali i tako dalje.
A sa druge strane, ja sam imala sreću da sam negde i bila, da je moj roman negde privukao oko kritike. Ali opet, ja bih voljela da nekako u kulturu mnogo više ulažemo i da se kritika u svim oblastima umetnosti neguje i da imamo razgovore o delima iz svih oblasti umetnosti, ponovo kažem, i da nekako shvatimo koliko nam je bitno kritičko razmišljanje, da bismo bili bolji, da bismo osvetlili neka različita moguća čitanja, da nemamo samo isključivo prikaze umetničkih dela, nego i te kritike, polemike, ali do toga još ima puno vremena zbog toga što nekako ne možemo se izdvojimo iz ogromne, kako bih rekla, hiperprodukcije u kojoj hteli ne hteli svi postajemo nevažni zbog toga što prosto ne postoji osoba koja može toliko da isprati dešavanja na izdavačkoj sceni, a negde opet mislim da smo svi bačeni u tu u to nekako đubrište svega. Postoji mlada kritika. Mlada kritika podrazumeva da se ti ljudi bave autorima koji su njima bliski generacijski. Kritika danas, nažalost, retko kada obuhvata neki vrednosni sud, to se gotovo nikada ne dešava, već se to svodi možda na čisto neke markiranje nekih poetika koje se nalaze u samom delu, retko kada, ne kažem da bilo koga treba da kudi ili da, ali čini mi se da mora da se zauzme neki oštriji stav. Mladi kritičari su tu možda i sada u prednosti, malo se više oslobađaju, shvataju koji je to njihov autorski pečat koji možda nedostaje. A što se tiče kritičara starije generacije, oni su opet usredsređeni na svoju generaciju. Dakle, čini mi se da nema retko koji kritičar će zapravo obuhvatiti autore sve generacije, a tek onda možemo da dobijemo zapravo kompletnu sliku stvaralaštva kod nas, zbog toga što ako imamo jednu scenu, dve, ovi su autori srednje generacije, kritičari mlađe generacije, kritičari starije generacije, zapravo ne možemo nikako da dobijemo, to je neki mozaik koji ne možemo da sagledamo. Stav kritike prema mladim autorima meni nije uopšte problematičan, koliko mi je problematično to što je književna kritika nešto što izumire i nešto što polako nestaje. Najviše zbog toga što čini mi se da književnih časopisa nema u onoj meri u kojoj bi trebalo da ih bude i finansiranje književnih časopisa nije na onom nivou na kom bi trebalo da bude. Zaista se jako malo izdvaja sredstava za pružanje prostora književnim kritičarima i kritičarkama da prosto uspostave taj, kako da kažem, integralni deo jedne književne scene, bez koga zaista ne možemo da imamo književnu scenu formiranu na onaj zdrav i postojan način na koji bi ona trebala da bude. Tako da, čini mi se da književna kritika to malo što je ima, ona koja uspeva da se izbori za to da nađe neke svoje prostore, vidimo da su ti prostori su se u velikoj meri preselili na internet, da oni itekako obraćaju pažnju na mlađe autore i autorki, da su svesni toga da se prosto u toj grupaciji mora obratiti pažnju na ono što se događa. Sećam se prvog, to jest jednog od maila koji mi je stigao za tu prvu zbirku. Poštovani Stefane, izbaci svog rukopisa fore, izbaci obraćanje sebi, izbaci obraćanje čitaocu, izbaci ovo, izbaci ono, izbaci bukvalno sve ono što sam ja. Tako da mislim da ta neka vrsta kritike ne bi trebalo utiče na mlade autore. Recimo, me taj mail uopšte nije poljuljao, kako da kažem, već sam bio siguran u to što radim i nekako se odlučio da je književnost neko moje polje u koje ću da se igram i da obitavam, tako da sam eto brzo sa tom prvom zbirkom koju je objavio Miodrag Jakšić, izdavačka kuća Arte, sa tih 300 primeraka u par godina došao do, eto sada, 30.000 primeraka koliko je objavljeno ovo maja dva romana u izdavačkoj kući Laguna. Realnost je takođe da mi više nemamo onu vrstu književne kritike da se mi sad bojimo šta će biti napisano.
Ja mislim da je zaista u 95% slučajeva ljudi vole ako pročitaju pohvalan tekst, ali ih nije nešto previše briga ako pročitaju neki negativan tekst. Dakle, u tom smislu je književna kritika izgubila neku oštricu. Dakle, onako kao kažeš, ma dobro, šta sad, neko je to napisao, to će da se možda vrti tamo u tom online svetu par dana, svi to zaborave i ne znam koliko je to dobro. Dakle, s jedne strane, ako si dobio negativnu kritiku, super je da po njoj padne prašina zaborava brzo, ali možda bi bilo dobro da zapravo imamo te ozbiljne, detaljne književne kritike koje su i pozitivne i negativne, jer mislim da pisci iz toga uče. Dakle, neće ti pasti kruna s glave, niti ćeš umreti ako pročitaš neku negativnu kritiku koja ti s ljubavlju ukaže da ti možeš biti bolji. Kao što ako dobiješ pozitivnu književnu kritiku, ne znači da si najbolji pisac na svetu, često znači da nisi baš ni nešto specijalno dobar, samo si za konkretnu stvar dobio. Tako da je nekako povezano je to sve i evo sad ću reći ovako, mislim da treba još malo onako pojačati ljubavi u toj komunikaciji između izdavača, pisaca, čitalaca, kritičara, studenata, dakle, da se ide sa idejom da svi, da smo svi na istoj strani, da radimo za neko zajedničko dobro, dakle, književnost je dovoljno velika za sve nas i može nam dati svima dobro. Meni zapravo taj pojam nije pejorativ u stvari. Ja zapravo doživljam da je to sad što zovete instant kulturom, odnosno samo neki drugačiji format, nekakvo drugačija podloga. I tako i sam tome pristupam na neki način. Pa i poslednju knjigu koju sam preveo, ona je zapravo nastavak jednog bloga koji je opet započet u takvom nekakvom, u takvoj mešavini teksta i fotografije najčešće, ali vrlo fragmentiranog teksta i fotografije. I možda na neki način to moja sklonost fragmentu, možda je to nešto što proističe baš iz toga, baš iz te potrebe da se nešto sroči, sažetije i kraće. Mislim, volim u stvari kada u nečemu što sam radim prepoznam nešto što nije direktno, nešto samo moje, već nekako kao da je opštije. Tako ja barem doživljavam nešto što se tiče instant objavljivanja danas, odnosno kulture generalno. A njen odnos, recimo, prema delu, mislim, tu je nešto što vidim ambivalentno. Naprimjer, čini mi se da je s jedne strane instant kultura možda rasparčala ideju dela, nekakve velike završene celine, a da je istovremeno, s druge strane, vraća se na delo kao na neki ono konzervativni proizvod, jer to je ono što se danas traži najčešće, mislim, to je ono što izdavači najviše objavljuju i na neki način se vraća delo, ali kao proizvod, na tržište, ali ne u onom smislu nekakvog intelektualnog postignuća kao što je, čini mi se, bilo ranije. Cijela moja generacija umetnica i umetnika nikada nisu stvarali u izuzetnim produkcionim uslovima u kulturi. I naša umetnost i sve što stvaramo, bilo su to pozorišne predstave, filmovi, knjige, jednostavno obeležena je tim nedostatkom produkcionih sredstava i nekim krpljenjem. I u tom smislu mislim da nas je obeležilo, i kad neko bude to analizirao, naše predstave i sve, ta nemaština, odnosno neulaganje u kulturu se vidi. Ali ono što jeste dobra strana takve vrste stvaranja samoangažovanog, samoorganizovanog, jesu naši odnosi i naše drugarstvo koje nadilazi međusobno slaganje ili neslaganje oko određenih tema, nego ta svest da nam je svima isto, smo svi tu zajedno i da nekako smo solidarni. I to mislim da se vidi i da je to odlika te ekspanzije glasova
Zato što jedne i druge negde inspirišemo i mislim da će to proizvesti novu, neku novu stvarnost i neku novu scenu, samo nekako ne znam kako mi sad da preuzmemo tu moć i novac i sredstvo za produkciju, to još uvijek nismo shvatili da ćemo se obogatiti. Kada govorimo o Instagramu, na primjer, Facebooku, na kom sad svako može da objavljuje svoje pesme, jeste pitanje šta je to što neko delo izdvoji od drugih dela. I ja zapravo ne mislim da je ta popularizacija književnosti na društvenim mrežama donela nešto loše u tom smislu, zbog toga što sam uvek verovala i verovaću da kvalitet uvek nađe svoj prostor i svoje mesto i dolazi do čitalaca. Sada, da li kada neka influencerka objavi knjigu, ta knjiga bude izdvojena samo zbog toga što je toliki, ne znam, rič na društvenim mrežama? Da, ali da li je to loše? Ne smatram da je to loše zbog toga što svaka vrsta književnosti ima svoju publiku, jel? Mislim da bi tako bilo i da nismo u ovom vremenu. Mislim da je tako bilo i ranije. Ne vidim tu neku veliku razliku. Pa mislim da smo mi dalje zaglavljeni u nekim 90-im, da se teme rata i nemaštine i dalje dominantne, samo da se nekako drugačije obrađuju, što nije nužno loše, ali negde zamara. I to je negde i neka potreba domaćeg tržišta, ali i stranog u tom smislu, ukoliko se daje nešto prevodiocima i slično. Negde mi se čini da ima više prostora za žanr i drugačije neke teme. I jako to, ja ne čitam nešto previše žanrovske književnosti, primetan je broj pisaca koji se za nju opredeljuju, ali takođe ima i taj neki nalet pisanja o ženskim pitanjima, odnosno kaobajagi feminizma koji je došao na nekim krilima sa zapada, na tom mitu, pokretu i drugim hajpovanim nekim pričama. To je zanimljivo, jer recimo imamo primjer Valjarevića, je li tako? Koji je sve samo ne instant kultura, zato što čovjek nije objavio ništa 14 godina. Čini mi se, 2007. Ali on i dalje na neki način se izdvaja. I mislim da prvo, okej, nagrade mogu da izdvoje da se poveća vidljivost. Ulazi u neke uže, šire izbore, opet može se poveća vidljivost. Tagovanje na Instagram povećuje vidljivost. Ali da bi do toga došlo, mislim da delo koje može se izdvoji je ono koje komunicira sa generacijom koja je prisutna u medijima. U današnjem vremenu instant kulture mislim da se događaju sa književnim delima dve stvari po pitanju toga koje će delo biti izdvojeno. Da li od strane kritike, da li od strane čitalačke publike, da li od strane žirija koji donose odluke o književnim nagradama. Ali ono što je meni tu donekle opasan aspekt je što instant kultura nekako po meni podrazumeva instant uspeh. Što znači da neke knjige zaista mogu da postignu veliki uspeh i da skrenu na sebe ogromnu pažnju, ali mi i dalje tu, kako da kažem, i dalje nije neophodno da iza tog uspeha stoji zapravo neki književni kvalitet. U nekim slučajevima i te kako stoji književni kvalitet i neke knjige zaista uspevaju da nađu, da se izbore za neki svoj prostor i za neku svoju vidljivost, uprkos tome što se dakle stvaraju nekoj vrsti instant kulture. Kad ima tematska jako jasno određena stvar, onda je to lakše ispromovisati. I sad, ono što je ključno u tome, da bi to doprlo negde dalje, je koliko dobro je napisano to. I to je sasvim legitiman pristup. Znači, ti ukoliko imaš jaku temu, a postoje danas, jel da, jače teme od slabijih teme, ne samo danas, uvijek su postojale jače od slabijih teme u tom trenutku. Prosto, ono što je dobro napisano, to možda iskomunicira i dalje od onog prvog utiska. Dalje od samo da pređe temu. I to je ključ da zapravo pogodiš, jel da, dobar balans između dobre teme i dobre priče u toj temi. A sad, malo knjiga to uspe da uradi i onda
većina nekako onako prsne, dogodi se neki proboj i onda stane, ukoliko nema zaista suštine ispod toga. Odnosno, ukoliko nema kvaliteta ispod toga, ispod same teme koja je napisana. A često samo tema uspe da prođe. Kad bih znala odgovor na ovo pitanje, mislim da bih se onako basnoslovno obogatila. Šalu na stranu. Mislim da ljudi sve više žele nešto što nije lažno, eto sam već rekao kao da što nije fake, nego da je neki autentični doživljaj, neko autentično iskustvo da im se pruži time, nešto neobično i pa i uopšte ove teme nekakvih poniženih, obespravljenih ljudi gde, koji ipak pronalaze neku pravdu, mislim da, da to ljudima mnogo znači. Ta kultura jednostavno čini mi se da ima neke svoje, naravno gomilu nekih svojih mana, verovatno i nekih svojih prednosti. U tom nekom smislu ja bih recimo izdvojio fenomen društvenih mreža, koje zaista jesu neki predstavnici instant kulture, složit ćemo se, ali takođe zbog te neke svoje fragmentarne forme. One su pružile jedan neslućen prostor recimo promovisanju poezije, što mislim da je veoma dobra i pozitivna stvar, zato što prosto forma poezije je dosta kompatibilna sa onom formom koje zadaju društvene mreže i koje one očekuju od ljudi koji učestvuju u stvaranju materijala za njih. Tako da mi se čini da je to negde mač sa dve oštrice. Sa jedne strane, kao što sam rekao, opet se ponavljam, u instant kulturi postoji instant uspeh i stvari do određenih postignuća može da se dođe prečicama. Ali opet mislim da ako prebacimo sada tu temu ponovo na pitanje kvaliteta i na pitanje neke književno-umetničke vrednosti, instant kultura nam zapravo ne mora ništa obavezno govoriti o tome, govoriti u kvalitativnom smislu o onom delu koje se u datom trenutku pojavilo kao prisutno, kao upadljivo, kao dominantno i tako dalje. I ja uvek nekako imam poverenje u sud vremena da će on uprkos postojanju te instant kulture zapravo dati neki konačni sud koji čini mi se da nikad ili jako retko greši. Čini mi se da svako vreme zapravo ima svoje bestsellere, ima svoje brze zvezde, ne samo u svetu književnosti, nego generalno u svim sferama kulture i to je dobro. Kvalitet nije uvek najglasniji, ali je svakako otporan. Tako da o tome šta će zaista da se izdvoji, šta će ostati iz današnjeg vremena, će moći da govore te generacije nakon nas. Pa pričali smo evo sad iza kamera i ovo moje seosko rumenilo, kako ga zovu kad se javi. To se meni javilo još otkad, još kad sam bio mali i to je neka vrsta znaka, kako da kažem, prepoznavanja da ono što se u tebi zbiva je vidljivo napolju. Znači svaka vrsta neprijatnosti se vidi, što je čudno na neki način. Tako da, ja sam se rano sa tim krenuo da se borim u nekom smislu, u smislu borbe dečije. I onda kako da se izbegne to tako što ćeš da budeš istinit i da nećeš da sebe stavljaš u neku vrstu neprijatne situacije. Tako da u književnosti odgovor na to moje pitanje je upravo to da bi jedno delo trebalo se izdvajati od drugih jeste da ima tu neku vrstu istinitosti, a istinitost za sobom vuče poverenje i veru u to što čitaš. Ne samo u književnosti, mislim da je to slučaj i kad odeš kod frizera ili kad pogledaš neku sliku, znači bitno je da tom autoru veruješ. Ja mislim da u književnosti ne mogu proći na duže staze ona dela koja su napisana s nekom drugom namerom, a ne sa namerom onom autentičnom da proizvedeš književno delo. Dakle, ako hoćeš da napraviš od sebe imidž, da napraviš imidž svoj takav da u stvari sebe stavljaš ispred teksta, ispred dela, to se vidi prosto u tvojim knjigama. Dakle, zapravo, kao ona priča, postoje, ne znam, ljudi se dele na ovakve i onakve, pa nekako i u književnosti se ljudi dele na one koji stavljaju svoje knjige ispred sebe i one koji stavljaju sebe ispred svojih knjiga. I naravno, u redu je jedno i drugo, što da ne, ali mislim da se u tom smislu, dakle, vidi i da te knjige koje su bile iza, one i ostaju nekako iza. A da ovi ljudi koji su bili ispred
da je rok trajanja kraći nego što su mislili, dakle, da je zavodljiva neka trenutna slava, tako malo to, znači, šljašti oko nas, onako, sve misliš kao sad je to velika stvar, ali zapravo, ipak je to književnost, dakle, ipak se mi ne bavimo, nismo u nekim mas medijima, nije to ta vrsta estrade, pa sad kažeš teko si popularnost, pa neke stotine hiljada, milioni, tako dalje, to je sve tako malo, dakle, 500 je jedan primjer, ono 500 primjeraka je, kako se kaže, tiraž, pa onda ne znam, pet tiraže 2500, a ovaj što je izdao 2500, tri tiraža, koliko, to nije ni 10.000. Dakle, mi govorimo o tako nekim brojkama koje su male i zato mislim da je nekako bolje ulagati u taj tekst i stavljati tekst ispred sebe, a ako hoćeš da stavljaš sebe ispred, mislim, tu je estrada, tu je politika, tu su neka druga polja, ne mora tu književnosti da se radi. Kad govorimo o tematskom okviru, moje lično mišljenje i neka moja osnovna želja za pisanjem potiče upravo iz činjenice da teme ostaju vrlo slične, da se, zahvaljujući nekom kratkotrajnom pamćenju, jako često govori, oh, prvi put pišemo o odnosu oca i sina, prvi put čitamo o dve drugarice, što prosto nije tačno, zato što sam govorio o tome da ne postoji neki kontinuitet bavljenja tim temama, a s druge strane, moje mišljenje je da možda nismo dovoljno savremeni, nismo dovoljno moderni, nedovoljno se osvrćemo na to da je svet u 2021. godini jako različit od sveta 68. ili 52. ali to se u našim književnosti jako retko vidi i kad god se vidi, ja, to je književnost koju ja volim. I meni je važno i bilo mi je jako značajno da svoje delo i svoje dela sva ostala ukotvimo neko vreme, da se zna da postoji taj kontekst vremena, da se zna nepogrešivo u kom je to trenutku nastalo i mislim da je potrebno da je izazov zapravo umetnosti da se bavi savremenim kontekstom. Ono što primećujem, ali to je deo našeg društva, je ogromna retradicionalizacija društva, pa tako i o temama kojima se govori, ta patnja da se govori o nekim arhetipskim velikim narativima. A sa druge strane, mislim da bismo proučavanjem istorije, književnosti na ovim prostorima, pogotovo jugoslovenske književnosti, shvatili koliko su neka dela iz međuratnog ili predratnog perioda ili 70. i 80. zapravo bila suštinski savremena u odnosu na tretman jezika, u odnosu na tretman tema itd. I onda mi je nekako jako često produkcija u poslednjih 20 godina previše konzervativna. I recimo ako su neki pisci koji smatraju nekim ogromnim veličinama bavili se nekim temama koje dan danas smatraju savremenim, tipa LGBT odnosi ili ljubav. Mislim, zaista je zapanjujuće, često dan taj primer lezbijskog seksa iz romana Ljiljane Habjanović-Đurović, ako je zaista ona savremenija, ti romani iz tog vremena, ako su savremeniji od puno produkcije danas, onda nešto nismo radili kako treba godinama. Mislim da je to pitanje baš preveliko. Ja bih u stvari izabrao jednu godinu, 1921. Ajde, neka bude tačno 100 godina ranije. Ne znam šta se sve desilo možda te godine. Znam da su, da je to bila godina, na primjer, kada su dadaisti pravili dosta performansa po Parizu, tada je bilo ono, u tom žanru, čuveno suđenje Morisu Baresu. 1921. godina, recimo, kada Zoščenko u Sovjetskoj Rusiji, novoj Sovjetskoj Rusiji, počinje da piše tek svoje priče. Kada Jevgenij Zamjatin piše roman Mi, a i tada izlazi dnevnik u Čarmajeviću. Sad, mislim, moj je neki generalni utisak, volim da iznosim generalne utiske koje nekako, kao neki ono geopolitičari u kafani, ali kada se tiču tržišta. Moj generalni utisak da današnji mlađi pisci, pa mogu i sebe da ubrojim to rado, ali kada kažem baš mlađi, mislim na mlađe od sebe,
pre svega su nekako usmereni ka, zapravo, to je ono što oni stvaraju književnost konzumenata. To je moj neki generalni utisak u današnjem vremenu. A opet jedan iskrivljeni utisak o tadašnjem, odnosno o toj godini pre sto, jeste da je tadašnja, da su tadašnju književnost, da je pisana iz nekih pobuda koje su više idealističke možda. Naprimjer, mislim, iz koje god pobude anarhističkih, naprimjer, tada je anarhizam bio mnogo zasnovaniji. Možda su tada zapravo mlađi ljudi, naročito, verovali da svojim pisanjem mogu nešto konkretno politički da promene. Danas, ja mislim da su mladi pisci zadovoljni ako naprave nešto što će ići. Nekakav proizvod. Čini mi se da danas mlade pisce interesuje zapravo život starije generacije, ali na jedan drugačiji način. Često se susrećemo sa tim da mladi pisci pišu o ratu, koji nisu doživjeli, zapravo nisu bili ni rođeni u to vrijeme, ali su oni, imaju to jako i snažno nasljeđe rata, koje je samim tim njima, na primjer, mistifikovano mnogo više nego piscima koji su taj rat proživjeli. Dakle, oni imaju taj second hand doživljaj svega toga i to je i dalje, zato što rat je potentna tema. A očigledno, i to je neverovatno, je da je potentna čak i kada se prenosi sa generacije na generaciju, ona tu biva i idealizovana i kroz različite prizme i izmenjena i dobija se taj neki totalno, neki miks različitih iskustava koji oni posle obrađuju. To da se oni sada nalaze u svetu tranzicije i da su oni zapravo odrasli u jednoj državi koja prolazi kroz proces tranzicije, ne osjećam toliko u njihovom radu. Mislim da je najteže uhvatiti te neke suptilne periode, znači periode tranzicije, nekih tihih političko-ekonomskih, pa kasnije i duševnih previranja, i u nedostatku tema kao što je rat, odnosno na sreću u nedostatku takvih tema, mislim da zapravo se vraćaju nečemu što je bilo ranije, ali to naravno posmatraju svog autentičnog iskustva današnjice. Da, pa mnogo su drugačije teme danas nego 90-ih, zato što mi nemamo rat, mislim. Kad postoji nešto što je toliko veliko kao što je rat, koja je druga tema koja ti postoji u tom trenutku? Makar kao okolnost. Mislim, tebi i rat 90-ih, jel da? Šta, Vlad Arsenijević je bio mlad čovjek, dobio nagradu Ninu. To je tema emigracije, tema koja se događa za vreme rata. I kao, naravno da će da pišeš o tome. I to je, ja bih pisao o tome. Mislim, čemu drugom da pišeš u tom trenutku? Ako govorimo o toj ratnoj ili posleratnoj književnosti. Mislim, kod nas je ratno i posleratno kroz ceo 20. vek se u više navrata se može to iskoristiti, ali ajde da pričamo o 90-im, o tim ratovima. Ali mi danas, prosto evo, ja sam 95. godište, ja sam bukvalno posleratna generacija. I mislim da smo mi generacija koja pokušava da pobegne od prošlosti. Evo recimo, ja sam pisao roman Podstanar. Za mene je jako bilo bitno da taj roman nema prošlost. I za moj junak nema prošlost. I to je takođe jedan veliki politički stav. Kad ti nemaš, kada namjerno bežiš od prošlosti, to je namjerno govorenje, ja neću da me prošlost određuje. Ni porodična prošlost, ni prošlost države, ni prošlost društva. I mislim da mi pišemo kao generacija neke intimnije stvari. Porodica je u fokusu, veze su u fokusu prijateljstva. Ali to ne znači da smo mi depolitizovani ili da pišemo ono, da smo svi haj huj, niko ne mari o društvu i politici. To znači da prosto to je politička odluka. Da pišeš, jer kao sve stvari se na kraju kao ono spuštaju u to, u odnose, u porodicu, u veze. I mislim da je to je odlika generacije, da prosto pokušavamo da nas prošlost ne određuje, a uvek nekako te vraća. Vraća te, ako odiš u inostranstvo, te vraća odakle si. I to je nešto čega će tek naredne generacije, ako ne bude nekih novih ratova, ako nije nemoguće, mislim, to nekako kod nas ide kao repete. Ali, koje ljudi traže, u ostalom, kao
iako su najedeni. Ali mislim da će tek naredna generacija koja je posle rata uspeti da možda izbriše tu neku vrstu belega koji postoji. Pa, postoje teme koje su uvek aktuelne, kao što su ljubav, smrt, bolest, rat. S tim da sada, ne znam, može da se primeti ta tendencija da mladi pisci dosta pišu o ratovima u Jugoslaviji, o odrastanju u Jugoslaviji i, mislim, kao svakako sad o ovoj tranziciji i svim tim nedaćama koje ta tranzicija donosi. Danas čini mi se da je mnogo veći akcent stavljen na individualna iskustva u okviru nekih, mogli bismo iskoristiti taj nepopularan termin, identitetskih politika, gde je zapravo primat dat različitim manjinskim, skrajnutim, nevidljivim, potlačenim iskustvima koja su i dalje veoma duboko individualna i veoma duboko lična i govore nam zapravo o našem svetu nešto iz perspektive na koju možda nismo navikli. Ali mislim da se svi mi sada dosta borimo sa time da se uhvatimo u koštac sa tim ubrzanim tempom promene sveta. I ono što je recimo meni zanimljivo je da književnost je negde uvek bila u vezi ili pokušavala da opiše, pokušavala da analizira baš taj, baš te tehnološke pomake i način na koji oni utiču na ljudske živote. I to je, mislim, jedna tendencija koja je postojala, jel tako, još od avangarde, još od ruskih futurista koji su posmatrali svet kako se menja u smislu njegove ubrzane industrializacije. Danas, čini mi se da je taj izazov mnogo veći iz prostog razloga što su sve te promene toliko brze i toliko ekstremne, da jako često kada se piše o nečemu iz te oblasti, ono veoma brzo zastareva. Čini mi se da je sve na ovom svetu repriza i da sve što smo ikada preživeli i sve što možemo doživeti je već zapisano u mitologiji. Tako da mi samo zapravo variramo te teme, bilo kroz život, bilo kroz literaturu. Proigravamo neke igre karaktera, obnavljamo arhetipove, obnavljamo mitske priče. Mitologija je osnova razumevanja života, isto tako i osnova svake dobre književnosti. Tako da u tom smislu mi ništa novo i suštinski originalno ne možemo izmisliti. Možemo samo da recikliramo te mitske priče nekim svojim autentičnim stilom, autentičnim glasom. I iz tog aspekta čini mi se da su razlike samo površinske, da ih suštinski zapravo i nema. Pa mislim da je književnost neka vrsta krckalice za stvarnost, kao ona za orahe, tako da i ono što se pisalo nekad i sad je slično tome. Znači, i krckalica je lep izraz. Sve mi broji to što ispadne iz krckalice, taj nekakav plod, u stvari bi trebalo da bude to neka vrsta proučavanja koliko smo čovekoliki u stvari. Tako da teme se ne menjaju, ja to mislim, već se menjaju neke okolnosti i situacije oko nas, pa se onda mi autori prilagođavamo tome. Ja mislim da su slične, da uvek mladi pisci, uvek, odnosno u najvećem broju slučajeva, to je ono suočavanje te mlade individue sa okruženjem, dakle sa životom. Tako, neki strahovi, neke sumnje, odakle sam, gde sam, kuda idem. Dakle, nije bitno koji je ovo vek, koji je ovo kontekst država, društveno-politički, uvek je to isto. Dakle, ti prosto stasavaš i suočavaš se i ne znaš zapravo kud bi. Tako da se, to se nekako osjeti prosto u tim prvim knjigama raznih autora i autorki. Sad, ne znam, kad se ide, na primjer, kad se ide dalje, onda ti zapravo nekako vidiš kako se profiliše nečiji literarni glas. To kakav će taj glas biti, postoje naznake i u prvim knjigama. Naravno, ja često spominjem, raspad Jugoslavije i ratovi su najveći događaj naših života. I ja ne mogu da zamislim niti jednu osobu s prostora bivše Jugoslavije koja bi pisala, ne znam o čemu, ali da nekako ne dotakne taj veliki raspad. Dakle, to je najveći zemljotres naših života sa ogromnim posljedicama. I uopšte nije stvar proživljenog iskustva u smislu, ono kad kažu neki ljudi su prošli kroz rat direktno, neki nisu.
Neki su dakle imali manje sreće, neki više, ali i ovi koji nisu direktno prošli kroz rat, oni žive posledice tog rata i tih ratova svaki dan. I mislim, ako sad ovako to pitanje smestim u ovaj naš kontekst društveno-političko-geografski, mislim da prosto i mladi autori i autorke već od prvih tekstova počinju da pokušavaju da raspletu sve te čvorove koji su nastali prosto tim velikim raspadom, dakle koji im je prethodio biološki ili kom su nazočili biološki ono u prvim godinama. Dakle, ja sam 85. godište, dakle u prvim godinama mog života je bio taj veliki zemljotres i ja znam da će do moje smrti taj zemljotres, ja ću osetiti kako to stalno malo po malo podrhtava. I šta da radimo? Rodio sam se u ovo vreme, na ovo mesto, to tako ide. Mislim da ono što smo mi sada definitivno izgubili, to je bilo kakav vidik ili perspektiva onoga što će se događati za godinu, dve, tri ili pet godina. Zaista čini mi se da više ne možemo da osetimo tako jasno u kom pravcu sve svet može da ide. Vidimo neke istorijske obrasce koji se ponavljaju, kao što je recimo sadajstvo ekonomske krize i uspon levice i neofašizma i time sličnih pojava. Ali opet kažem, i sve te stvari koje nam deluju slično i deluju nam da ih prepoznamo iz nekih minulih vremena, zapravo uvek imaju neku svoju mutaciju i uvek imaju neku svoju novu karakteristiku i oblik. I naravno sve to, evo sada ono što vidimo kao jedan globalni užasan jeziv fenomen od prošle godine, koronavirus, jel tako, i vidimo da već polako dobijemo čitav jedan korpus književnosti koji se bavi pandemijom. Dakle, opet, čini mi se da je to sada jedna stvar sa kojom se susrećemo po prvi put u ovom periodu i koja negde predstavlja jedan novi potencijal i gomilu novih aspekata kojima mogu da se bave autori i autorke sada, za razliku od onih iz 90-ih ili krajem prošlog veka. Znam da je problem pričati o ženskom pismu, ali kad god sam imala mogućnost, pokušavam da operem taj naziv žensko pismo od svih tih konotacija koje su u međuvremenu nabačene, sve to blato koje je, ajde tako kažemo, velika muška književnost koja se bavi velikim temama poput ratova, historiografije i tako dalje, nabacila na sva pitanja koja se tiču žena i ženskog iskustva. Moje obrazovanje iz oblasti književnosti vezano je isključivo za praćenje ženskog rukopisa kroz istoriju i negde za mene to apsolutno nije sramota. Kad god mogu, pomenem da je Ivana Brlić-Mažuranić jedina naša spisateljica, odnosno pisac i spisateljica obe konkurencije, bila četiri puta čak nominovana za Nobelovu nagradu. Ona Nobelovu nagradu nije dobila zato što se Nobelova nagrada dodeljuje samo živim piscima, ona to nije doživela, ali hoću da kažem da je put žena da se upišu u književnost bio mnogo teži, mnogo strašniji i opterećen mnogim, mnogim problemima i u tom smislu mislim da je užasno neprihvatljivo i dalje pričati iz te pozicije da žene ili žensko pismo treba da se brane ili treba da se na neki način dokazuju. Elena Siksu je rekla da je za ženu samo da otvori usta, da govori u javnosti, već čin transgresije i zaista to je neka istorija žena koje sa velikim naporima se upisuju u javni govor, u političku sferu koja nije rezervisana za njih. Ako pogledamo naše nagrade, ako pogledamo udruženja strukovna, književna, tu su uglavnom samo muškarci. Na kraju krajeva i fakulteti na kojima se proučava književnost, na njima su uglavnom žene, ali kada govorimo o profesorima, to su uglavnom muškarci, tako da gde god ima moći, novce i tako dalje, u svim žirima sede takođe muškarci. Mi, koliko god bili u istom svetu živeli, mislim da imamo specifične probleme i specifične želje da se bavimo i sa različitih strane dolazimo. Tako da nekoliko puta sam to rekla i to je bilo dosta kritikovano, da ja
kad saberem koje su to knjige, koje su to romani ili poezije koje čitam, to je zapravo nešto što me duboko dira, a to su autori i autorke koje se bave najčešće problemima i životom, iskustvima manjinskih grupa, zato što mislim da je kroz toliko vekova književnosti previše puta ispričano šta im da kaže beli heteroseksualni muškarci, previše nagrađeno i nekako kao i većina čitateljke i čitaoca imam pravo da kad govorimo o svom ličnom senzibilitetu izaberemo ono što nama najviše odgovara. Po mom osjećaju žensko pismo više nema ništa zajedničko sa Simone de Beauvoir i sa drugim polom. To je prošlost za mene. Znači, to je za mene na neki način istorija. I žensko pismo je postalo neka tržišna niša, zapravo. Kao što je čiklit, kao što je manjinska književnost. Tako se nekako plasira vrlo, vrlo konzervativno. Na vrlo konzervativan način se plasira. Ovo govorim, naravno, to je pozicija izdavača. Naprimjer, šta je Elena Ferrante? Ja to doživljam kao robu bez pisca. Mi ne znamo, na neki način, nikakvu pojedinost vezanu za osobu Elenu Ferrante. Znamo samo da je ona nešto što je proizvelo sav taj niz knjiga, jeli. Nedavno je, recimo, u Španiji nagrađena najvažnijom nagradom za roman autorka Carmen Mola, krimiće, koja piše krimiće. Međutim, i tom prilikom se ispostavilo da iza nje stoje tri sredovečna gospodina, oni su došli da prime nagradu. Tako da nekako doživljam da to žensko pismo danas u ovoj potpuno komercijalizovanoj korporativnoj kulturi postalo je žanr koji mogu da pišu i muškarci. Oni to mogu da, naravno, rade i malo, jeli, odgovornije. Ali ovo je bio slučaj jednostavnog svega čega se tržište prosto dohvati, na neki način se tako eksploatiše i nekako tako, čini mi se, završi. To je prosto moje osjećaj, znači, generalno za neku sudbinu današnjeg ženskog pisma. Imam utisak da će u budućnosti izdavači, mislim da je po nekim izdavačima, naravno, ne po svim, njima bilo najdraže da autor zameni nekakva instanca sačinjena od urednika, lektora, možda recimo distributera knjiga, prosto onih koji su upućeni u berzu, i da oni sklepaju nešto što će ići. to je neki utisak moj, generalno možda sam zapravo i dosadan s tim, ali da je sve ono što smo mi smatrali delom, ili još bolje, što smo smatrali autorom, sada samo neka vrsta građe za proizvod koji će stajati na tezgi. Mislim da termin žensko pismo više nije legitiman u književnoj teoriji, u književnoj kritici, odavno. Mislim da je to ne književni termin, da je jako daleko od književnosti, da je štetan po književnost, da razdvajanje po polu, na bilo koji način, govoriti o književnosti u tom smislu, čak i ako se ranije govorilo da žensko pismo predstavlja određenu vrstu senzibiliteta, ja to ne mogu da razumem, niti znam šta to znači pa da mogu o tome da govorim. Svakako da se možda mlade autorke bave nekim temama koje su za njih u ovom trenutku bitnije i da u tom smislu postoji sada neki trend. I dalje, hoću da kažem da i dalje žensko pismo prisutno, ne kao Miriam i takve stvari, već da je prisutno, da označava neke druge, možda bolje stvari, ali i to je pogubno. Pogubno je i tako razmišljati. Dakle, da li žensko pismo znači da ću ja, ako kupim neku knjigu, dobiti određenu vrstu ženskih tematika, ne znam, ženskog osjećaja, da li žena bolje opisuje ženski lik od muškaraca, da li muškarac može da opiše ženski lik na isti način kao žena. Iskreno verujem da da, verujem još od Madame Bovary da može.
Tako da bilo koje polno raslojavanje u tom smislu isticanje da je u pitanju ženski autor je strašno pogubno, pozitivističko u nekom smislu i potpuno neknjiževno. I sada se često susrećemo sa time da autorke se stalno susreću sa pitanjima kako ste uspeli da razvijete ovako ženske likove, kako ste uspeli ovako da se razračunate sa, ne znam, patrijarhatom. A možda, evo kažem možda, a znam za neke slučajeve, da to uopšte nije najbitnija stvar koju je autorka htela da prikaže. Dakle, možda se malo previše sada insistira na tome, na toj nekoj, da kažem, neknjiženom delu tog, te dobre knjige, toliko da sama ta emocija knjige, duh knjige ostane zanemaren zapravo. Ja ne verujem u postojanje ženskog pisma, a tako ni muškog. Parafrazirala bih Roberta Walzera da kaže pisanje je uvek meko, istovremeno i za muško i za žensko i dolazi iz duša koje su preobražene i zaista verujem da je to tako i to se može primijetiti kod dobrih spisateljica i pisaca. Ono što jeste je da ima više prostora za autorke da izdaju i kažu to, da kažu šta imaju. S tim što i tu, kao i među muškarcima, ima i žita i kukolja. I mislim da je vreme jedino sito koje će to na pravi način da razdvoji. Velika književnost, naravno, da ne treba i ne sme da poznaje pol. Ali velika književnost uključuje sve ono što je muškarac i sve ono što je žena i sve ono što, kako god se ljudi nazivali. I naravno da uključuje emocije, i naravno da uključuje osjećanje, i naravno da uključuje slabost, i naravno da uključuje snagu i to ne treba pripada polu. Mislim da se taj pojam ženskog pisma usput napunio nekim značenjima koje su mu donela kao, dovela ga na loš glas, što ne mora nužno biti tako. To je dakle zapravo jedno drugačije pisanje, jedna drugačija osjećajnost i da, to je, ne znam, iskustvo, sećanje, trauma, telo i telesno, iz ženskog ugla, što nužno ne mora biti nešto ružičasto, jel? Ali, ima tu dosta glasova koji su se sad pojavili i mislim da nisu u fokusu samo zato što su žene, nego zapravo zato što dobro pišu. Tako da, eto, kao mogla bih da istaknem neka imena. Zapravo, mislim, kao moji neki uzori su, ne znam, Dubravka Ugrešić i Daša Drndić, a od mlađih stvarno imamo sada sjajnu jednu scenu, gde su tu, eto, Milica Vučković, Ana Vučković, ne znam, Jasna Dimitrijević, Staša Vukadinović, zatim imamo u Hrvatskoj Teu Tulić, Ivanu Bodrožić, Olju Savičević-Ivančević, ne znam, koga nisam još rekao, Senku Marić. Zaista su u fokusu zato što fenomenalno pišu, a ne zato što su žene. Žensko pismo mi se čini da je jedna veoma kompleksna tema koja je već decenijima prisutna u književnom polju i ona je svakako u jednom trenutku dobila neku svoju negativnu konotaciju za koju ja mislim da je posledica pogrešnog tumačenja tog pojma iz domena književno-teorijskog diskursa. Naime, radi se o tome da je apsolutno jedna stvar žensko pismo u smislu književno-umetničke prezentacije autentičnog ženskog iskustva i ženskog položaja u savremenom patrijarhalnom društvu, u kome ja mislim da mi i dalje živimo. I ono nam omogućuje jednu dragocenu perspektivu na žensko iskustvo, na ženski život, na ženski doživljaj i tela, seksualnosti, javnog života, političkog života i mnogih drugih aspekata. A sa druge strane imamo nešto da čini mi se, jednu drugu stvar koja čini mi se da je odgovorna za tu, da kažem, zamenu teza, a to je nešto što bismo opet mogli da nazovemo možda ženskom književnošću. I opet, sam taj pojam se sada deli na neke dve kategorije ili se može razlistavati u dva pravca. Jedan bi bio književnost koju žene stvaraju, druga stvar bi bila književnost koja se stvara, jeli, za žene. Meni su oba ta aspekta generalno, kako da kažem,
problematična. Iz kog razloga? Zato što zapravo mislim da i opet i to što nazivamo ženskom književnošću zapravo nije samo po sebi ženska književnost, već je pre jedan aspekt žanrovske književnosti. Ti, dakle, ljubavni romani koje je pisala Mirjam između, čini mi se, dva svetska rata, jel tako, su po meni više stvar nekog kulturološkog fenomena i ako ćemo već da pričamo o tom nekom nivou književnosti, dakle nekog žanrovskog književnog stvaralaštva, koje je problematično iz tog razloga što ono i dalje neguje te patrijarhalne matrice i neguje patrijarhalni simbolički poredak u kome žena već tradicionalno ima položaj lišen jednakosti i jednakopravnosti. E sada, samo žensko pisanje je jedno zaista široko polje koje je bilo ispunjeno teorijskim raspravama, koje su zapravo pružale, kao što sam rekao, perspektivu koja, ja mislim da je negde najznačajnije čitaocu i autoru, iz razloga što na jedan nov način je osvetljavala neke probleme društvene i međuljudske odnose i prosto tu dinamiku odnosa i moći koji su postojali u društvu i koji su negde došli do, čini mi se, sazrevanja u smislu svoje urgentnosti upravo u 20. veku. E sada, to autentično žensko iskustvo je nešto što sam ja na ličnom planu, mogu da kažem, iskusio pišući jednu od priča u svojoj zbirci koja se zove Gvozdeno doba, gde su moje glavne junakinje sve žene. Pišući to, shvatio sam da jednostavno po nekoj, da kažem, podsvesnoj inerciji sam ja sve vreme skretao u te neke aspekte zapravo patrijarhalnog pozicioniranja žena. Postoji jedna jako zanimljiva stvar koja se zove Bechdel test, koji je zapravo nastao od američke strip autorke Alison Bechdel, koja je u tom svom stripu formulisala jednu, kako da kažem, stvorila jedan jako zanimljiv test koji može da se primeni na bilo koju narativnu strukturu po pitanju načina na koji su prezentovane žene. I ona kaže u tom stripu, samo pogledajte film, pročitajte knjigu ili bilo šta što u sebi posjeduje narativnu strukturu i pogledajte da li se tamo javljaju barem dva ženska lika, da li su ta dva ženska lika imenovana, da li u nekom trenutku tog narativa njih dve komuniciraju i da li je stvar o kojoj komuniciraju nešto što se ne tiče muškaraca ili ljubavi, ili već nekih tradicionalnih tema koje mi shvatamo kao nešto što bi trebalo da bude ono o čemu knjižne junakinje progovaraju. Žensko pismo ne postoji. Znači, ili je pismo ili nije pismo. Žensko pismo je podvala na koju ja naprosto ne želim da pristanem, jer je to vrsta književnog apartheida. I dogod postoji ta potreba da mi dodatno podcrtamo ili prenaglasimo da je neki tekst napisala žena ili da književni tekst u kome su dominantni ženski likovi i ženski glasovi proglasimo ženskim pismom ili feminističkom prozom, to samo znači da kao društvo mi i dalje ne vrednujemo žensko iskustvo postojanja, nego imamo tu potrebu da ga dodatno opravdavamo i da ga stavljamo na neko zasebno mesto. Zapravo reagujemo kao da žensko iskustvo nije deo života, a samim tim ni književnost koju pišu žene nije deo književnosti, ali eto, velikodušno joj ustupamo to neko omeđeno mesto u okviru koga je dozvoljeno da postoji. To je krajnje apsurdno. Žene su uvek bile u fokusu, s tim da postoji ta tradicionalna struja po kojoj su žene inspiracija, muza, književni element, odnosno objekat nečijeg stvaranja. A danas se otvara trenutak da žene više nisu naprosto predmet nečijeg opisa ili pisanja, nego same potpisuju sopstvena dela. I nema u tome ničeg čudnog. Mislim, prosto to je prirodno, jer naša tela jesu podešena za stvaranje. Tako da ne vidim zašto uopšte komentarišemo književnost koju pišu žene i šta je toliko neshvatljivo u tome da žene pišu. Pa mislim, lepo je u samom pitanju sve objašnjeno. Ali mislim da književnost bi trebalo da se pre svega deli na dobru i na lošu i da dobre knjige čitaju svi, a loše knjige realno ne čita
Niko, a onda sam skoro čitao Bihnera, našao sam njegova celokupna dela, gde su tu i drame i pisma, i šta ti ja znam, u jednom pismu on kaže, to jest poriče taj fenomen da je književnost trebalo deliti na dobru i na lošu, već da je dobro delo ono delo u stvari u kojem pulsira život. Ja poznajem ogroman broj autorki i čitam ih i istražujem i koje imaju delo u kojima pulsira život, a sam taj izraz žensko pismo je u stvari za mene nekako baš dalek. Tako da, eto, ja od Judite Šalgo preko, ne znam, savremenih pisaca, sve to meni sasvim u redu i bitno je da pre svega kod klinaca da se istaknem, pošto eto, ja sam pre svega autor koji se bavi književnošću za mlade, da steknu nekakav utisak i lepotu da pronađu u istraživanju. Tako da sigurno ih neće deliti na mušku i na žensku, već će tražiti dobru književnost. Pa ajde da se prvo ukačim na ovo kao ružno ograničavajuće. Nema ništa ružno ograničavajuće u rečju žensko pismo, ženska književnost, žene u književnosti. Dakle, i ta formulacija najdobronamernije postavljena da je to nešto ružno, nam govori zapravo o našoj patrijarhalnoj kulturi, gde se mi u stvari izvinjavamo ako prekršimo patrijarhalne norme i patrijarhalna pravila. Dakle, to pod jedan, ništa nije ružno što je žensko, ništa nije ružno što odstupa od heteronormativnog muškog takođe. Pa nisu ni svi muški ti muški patrijarhalni. Dakle, i u toj zoni muških postoje različiti muški, kao što u zoni ženskih nisu sve ženske iste. Dakle, prosto postoje neke razlike. E sada, u književnosti i pristup u književnosti, čak i ta vrsta posmatranja da nešto što su emocije, što nisu takozvane velike teme, pripada zoni žena, odnosno zoni onih muškaraca koji nisu u kategoriji heteronormativnih, mislim da bi moralo da se prevaziđe, da prosto, ok, moralo bi, a i nekako se to i prevazilazi postojanjem paralelnih kanala u književnosti. Dakle, mi imamo zvanični kanon kao jedno, on je takav kakav jeste. Ja neću sad ni govoriti koje su tu imena, pa svi smo išli u neke škole, pa znamo prosto šta se čita u lektiri. U tom kanonu nešto je dobro, često i nije dobro. Međutim, postoji neki manji paralelni kanoni koji se prosto grade i kojima je rok trajanja drugačiji od tog velikog patrijarhalnog kanona. Ovo što ste rekli, sad postoje i neke žene koje pišu dobro i koje se hvataju koštac sa temama koje pod navodnicima im kao ne pripadaju, je takođe svedoči tome. Dakle, nije to više tako baš sad crno-bela podela. I sad, evo, ja godinama sam u književnosti i krećem se s ljudima koji su u književnosti i oko književnosti. Moram da priznam da je već nekako i to pitanje odnosa prema tom zvaničnom kanonu postalo malo onako, kao malo nemamo više ni vremena, a ni nekog interesovanja, a ni živaca i tako, da se kao gnjaviš oko toga, nego prosto ajmo mi ovim kanalima okolo, naokolo koji postoje, ajmo mi da pravimo prosto neke druge stvari, odnosno kad ne možeš da ih pobediš i srušiš, nemoj energiju uludo da daješ u to, da rušiš patrijarhalni kanon, koji je naravno politički dogovor, državno ustrojen i tako dalje, mislim, uopšte nije naivan. Ali kao, na svu sreću, postoje nekako ti mali prostori okolo, gde se uspostavljaju neki mali kanoni, feministički, antifašistički i sve to čki, dobri čki, dakle, kanon. I takva i ta književnost. Dakle, i ona u stvari miče granice. Kanon ne miče. Kanon se boji. Boji se ovih koji uznemiravaju. Kanon se čuva, dakle, pa to je kao kad zamislite neku instituciju kulture ili bilo koju drugu, veliku, staru, pa ti nikad ne možeš doći do onoga kom si namerio da se obratiš, jer imaš ove čuvare poretka. Znači, ti moraš da pokucaš na 15-20 vrata, da bi postavio jednostavno pitanje onom koga čuvaju tamo gore i mašu mu. E, u ovim našim malim kanonima nema tih pravila igre, zato što su ta pravila igre čuvanja patrijarhata dosadna i glupa. Dakle, ova civilizacija je otišla dalje od toga, dakle, nećemo se time baviti. Tako da ja sam sretan svaki put kada vidim da prosto samouvereno različiti ljudi, mladi, malo stariji, mnogo stariji, da pišu drugačije od te norme koje su nas učili u školi, da se ponašaju u književnom polju drugačije,
da zapravo, opet ću se vratiti na početak, pokazuju ljubav prema književnosti, a ne neki odbrambeni stav, dakle, da mi to ne... Nego, dakle, ljubav prema tekstu. E sada, meni se čini da je to jedan daleki odjek zapravo nekih ideja koje možemo naći još kod Virginije Woolf, onom njenom eseju Sopstvena soba, gde je ona takođe primetila taj jedan zanimljiv fenomen da u književnosti do tog trenutka jako retko su postale književne junakinje koje nisu nečije ljubavnice ili nisu nečije, ili nisu međusobno protivnice, već su, recimo, prijateljice. A postoje eventualno odnos majki i ćerke, ali kako se zove, to nije to. I sada, kažem, ja kada sam krenuo da pišem tu svoju priču, imao sam pet žena koje su prijateljice. I shvatio sam da kao da se, na mom individualnom planu, krećem nekim nepoznatim poljem. I da svaki put kada bi skrenuo u nešto, to bi zapravo bila neka matrica iz neke maskuline književnosti koju sam i studirajući i čitajući, baveći se književnošću, negde podsvesno usvojio. E upravo žensko pismo i neka, da kažem, književno-teorijski uvidi koji su do nas došli putem njega, su meni kao autor, a verujem da nema razloga ni da čitaocima i čitateljkama oni ne budu od velike važnosti upravo zbog toga što mogu da nam pruže mogućnost da bolje razumemo trenutak u kome živimo, da bolje razumemo jeli bukvalno polovinu čovečanstva u kojoj poziciji se danas nalaze žene, koje je njihovo mesto danas u društvu, na koji način oni, na koji način se vrši njihovo potlačivanje i mnogi drugi negativne tendencije koje danas postoje. Tako da, opet kažem, ono što tradicionalno negde shvatamo kao i nazivamo ljubićima ili tako ženskom književnošću, kao što sam rekao malo pre, po meni to nije pitanje ženskog pisma. Žensko pismo je super, ali kažemo, pismo je super, a to žensko samo može da ga nagradi ukoliko se dodaje u tom smislu. Jer šta, mislim, šta, muško pismo. Šta to znači onda? Da ja treba pišem o ratovima i o tome kako ne plačem. Šta?